Ćao, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagojević Dušan. Dobrodošli. U početku beše reč. I reč beše u Boga, i Bog beše reč. Da. Danas je reč o rečima i danas govorimo o tome kako reči mogu uticati na kvalitet našeg života i kakvu moć u sebi imaju reči. Pa nije zabadava ostalo zapisano na grobu našeg velikog pesnika Branka Miljkovića "Ubi me prejaka reč". Koliko su reči moćne, možemo videti samo iz istorije. Pa setimo se samo velikih diktatora iz prošlosti, njihove reči mržnje, haosa, stradanja, navodile su ljude na svakakva zlodela. A s druge strane, reči vođa, poput Martina Luthera Kinga, patrijarha Pavla, Nelsona Mendele, pa Isusa Hrista, su nam pokazivali i pokazuju nam koliko reči mogu da daju nadu, koliko mogu da pomognu ljudima, koliko mogu da navedu ljude na nesebična dela i da im uliju veru da je budućnost moguća. Reči mogu podići energiju koju imamo, mogu nam pomoći da budemo kreativniji, da budemo produktivniji, da budemo pozitivniji, da budemo dopadljiviji ljudima na neki način. A isto tako, reči koje biramo mogu nas učiniti pasivni, mogu dovesti do toga da budemo žrtve. Tolika je moć reči. Ako obratimo pažnju samo na ljude koji su reaktivni, na ljude koji se ponašaju kao žrtve, vidjet ćemo da je veliki deo njihovog karaktera oslikan upravo u rečima koje koriste. Ako ih malo pažljivije budemo slušali, vrlo često ćemo čuti reči poput: ja, to je katastrofa, pa ja tu ne mogu ništa, to je jednostavno nemoguće, samo da je moja žena malo strpljivija, ja, da je moj muž malo pažljiviji, šta ću kad jedan takvog šefa, uvek me iznervira, on me uvek povredi, i tako dalje. Takve reči su toksične reči, takve reči spuštaju našu vibraciju, spuštaju našu energiju, čine nas pasivnim, uvode nas u ulogu žrtve i na kraju krajeva postaju proročanstvo koje samo sebe ispunjava. Takve reči ne pomožu ni nama, a ni našoj okolini. S druge strane, ukoliko obratimo pažnju na rečnik ljudi koji su, da kažemo, pobednici u ovom slučaju, oni koji su izabrali da drugačije odreaguju u nekoj situaciji, koji su odbili da budu žrtve, čućemo da oni ne pričaju o problemima, nego o prilikama. Čućemo da oni ne govore o onome šta ne žele, nego o onome šta žele. Čućemo da su oni fokusirani na ono što je lepo, ne na ono što je ružno. Na kraju krajeva, ako obratimo pažnju o tome šta pričaju, čućemo reči poput: ja hoću, ja mogu, ja biram, ja odlučujem. To su reči koje daju moć. To su reči koje od nas prave pobednike. Ja želim da izabereš prave reči. I zbog toga želim da ti dam dve jednostavne vežbice, metode, koje će ti pomoći u tome da podigneš svoju svijest na viši nivo. Jer mi ne vidimo svet onakvim kakav je svet, nego onakvim kakvi smo mi. I naše reči simbolišu samo naša uverenja. Nas. Nikoga drugog. A ove dve vežbice, ove dve metode, pomoći će ti da podigneš svjesnost na viši nivo. Ono što volim da kažem, da je sir jako važan za tvoj život. Svesnost, izbor, rezultat. Sir. Viši nivo svesnosti dovodi do boljih izbora. Ako pričamo o rečima, do boljeg izbora reči. A bolji izbori dovodi do boljih rezultata. Sir. E sad, kako da podigneš svesnost? Pa prva vežbica koju bi ti savjetovao, ono koje je meni pomogla i koja pomože i dan danas mojim klijentima, jeste da samo jedan dan, ali jedan ceo dan, obraćaš pažnju na reči, kako svoje, tako ljudi oko sebe. Malo više slušaj, malo manje pričaj, to će ti koristiti i za druge stvari. Ali slušaj i osluškuj kakva reči ljudi biraju. I pokušaj da se igraš u svojoj glavi, da svrstavaš te ljude u neke kategorije, u smislu da vidiš kako se neko ponaša i da li te reči oslikavaju njegovo trenutno stanje u životu, odnosno da li se stavlja u poziciju žrtve ili u poziciju pobednika. Da li je reaktivan ili je proaktivan? Samim tim ćeš podići svesnost i u vezi reči ljudi oko sebe, ali i u vezi svojih reči. Obrati pažnju na svoje reči i na reči ljudi oko sebe jedan ceo dan.
Po mogućstvu zapiši ih u dnevnik. Rekli smo koliko je važno da se dnevnik vodi i dnevnik jeste jedna od mojih omiljenih svakodnevnih rutina. Druga stvar, u tom istom dnevniku koji nadam se da vodiš, ako ne vodiš, eto prilike da počneš, podeli stranicu ili ako vodiš na kompjuteru kao ja, napravi kategorije. I sad, napiši se jedna strana, ako si podelio stranicu, napiši se jedna strana sve reči koje inače koristiš kada se osjećaš ili kada se ponašaš kao žrtva. A s druge strane, napiši sve reči koje ćeš u budućnosti koristiti umjesto tih reči i koje bi volio da koristiš kao pobednik. Samo ova vežbica, jedna i druga, pomoći će ti upravo u tome da ti podigne svijest o tome koliko su reči moćne i shvatit ćeš gdje se nalaziš u ovom trenutku svog života. Šta god shvatiš, nemoj to da shvataš kao katastrofalno, jer nije. Ovo ti samo pokazuje gdje se nalaziš sada. Ali ti imaš izbor i kod nas, u nama je uvek izbor da biramo prave reči. Jer i sreća i nesreća su stvar izbora, a na taj izbor mnogo utiču reči koje biramo. Zato ti ja želim da izabereš one prave. Da izabereš one reči koje će te osnažiti, one reči koje će te ispuniti energijom, koje će dati samopouzdanje, motivaciju da nastaviš dalje uprkos svemu što se dešava oko tebe. Shvati da imaš moć za to. A ja ti želim svako dobro i nadam se da ti je ovaj video koristio. Hvala ti.